Dobro veče. Moje ime je Goran Mekić, Meka. Mi radimo C++ i CurlPP specifično. I ovo što vidimo je prvo kako se kompajlira, a onda kada se pokrene, ovo je jedna linija, ovo je druga, jel? Sve ovo što selektujem je napo jedna linija, samo je, jel, terminal toliki pa je presečeno. To znači da mi ovdje imamo pet kukija. Kako ja to znam? Tako što kad pogledamo na najprostije, kažem, daj mi login API, uradi login i isprintaj kukije. My cookie, taj print je static, što i static je jel niz ovih vektor u stvari. Ne, šta je, mapa, ja se znam. Mapa ovih kukija. Možda smo mogli i vektor da koristimo. Da. Ali eto, ajde. Može da pokažemo kako to radi. Elem. First, second. Da. Prođemo kroz sve kukije i jednostavno isprintamo jel, ime i da ne kažem prezime. Ovu vrednost. Jel, ime, vrednost, samo što malo je povećao na ovom prvom, jel. Ovi tokeni su veći, jel. I sad mi ćemo, mi smo ovdje radili, samo malo, ne, jel to isto, a print, dobro. Radili smo kako ovo radi. Ove operatori. Jel sad splitovanje samog kukija, kukij dođe ko string pa ga treba onda podeliti na tokene, ali ovo je recimo mnogo zanimljivije. Ove, kako jedan output stream i kukij mogu biti argumenti funkcije koje se zove operator. Pa ovo, jel te, naslađivanje, pardon, ovo već manje, dva put. I onda da u taj stream stavimo naše informacije, ovako nešto izgleda, jel, kao da je cout ili tako nešto, jel, možemo da radimo sa njim. I ovo, zajedno sa ovako način je je nama bilo dovoljno da kada dobijemo kukije od servera da ih stavimo u nekakvu strukturu, u nekakvu mapu, jel? I ono što smo vidjeli je da moramo postaviti bilo kakav kuki. Pa ako nema kukija, ja sam postavio neki bezvezan. I ovdje, pošto je post u pitanju, onda postavljam body na ovaj način. I kada se vrati sve što treba da svrati, nema greške, onda ove ove kukije kao listu inicijalizujemo iz ovog requesta. Ovo nije baš request, ovo baš nije tačno. Iz responsa, ali samo nesrećno sam nazvao ovu promenljivu donje crta request.
Ali dobro, u svakom slučaju dobije sve kukije i ona prođe kroz kukije i kroz kukije kao jel ovu listu stringova i onda prođe kroz tu listu i napravi ovu napravi kuki onaj sa nju jel alocira ovaj pointer i ubaci se u onu mapu statičku. Ovaj tako da se sačuvaju svi kuki u mapi. Ono što ćemo danas da radimo je realno moglo je i na ovaj na prošli primjer da se nastavi, međutim htio sam da sačuvamo kod od prošle nedelje. Pa. E sad, deseti primjer koristi te, znači napisao sam primjer koji koristi ove kukije da bi pokazao backend, znači prvo uradi login, a onda traži sve usere, ovi put su useri zaštićeni za logina, jel? I mislim nekakvom autorizacijom, pardon, autentifikacijom. I ovo je jel lista svih usera. E sad, da ja vas ubedim da je to stvarno ono što kažem da jeste, ja ako uradim ovako, ne uradim login, onda ovo padne sa, mislim da je 401. E, da, jel, pošto nema ovih kukija koji se postave ovdje u međuvremenu, onda ovo ovako izgleda, jel. Greška se tako manifestuje i ako vratimo login. Jel, dobijemo podatke. E sad, ajde da vidimo šta je potrebno za to. Prvo, znamo make cookie i celu ovu priču, ona je ostala ista. Ono što je dodato je da imamo user API i da imamo jednu novu funkciju u cookie strukturi, klasi, zovite kako hoćete. E sad, ovako, ovo je glavni deo, ovo postavlja kada se uradi login, ovdje u My Cookie se sačuvaju ovako ovdje svi cookie i onda se sa ovom isto statičkom metodom u ovom formatu stave u neki stream i onda se strpaju u u ovu listu kukija i to se taj vektor se onda vrati kao rezultat. To nam realno znači mi ovdje imamo vektor i onda ćemo da prođemo kroz sve kukije i samo treba da uradimo ajde samo sekunda da vidimo kako je to izgledalo. Evo ga, vidimo ovaj kuki koji sam postavljao, jel? Set cookie, dvotačka, pa nešto. I na taj način se postavljaju cookie, ali jel treba curl pp options cookie list? Ako pogledamo ovdje, set opt-out cookie. A nama je cookie, pošto smo rekli, samo malo, skoro pa ništa nam ne treba.
A nama je Kuki, jel ovaj curl, ovo što vrati, on vrati, vidimo, vektor ovih Kuki lista. Kuki, jel ovako izgleda, kao string, jel trebalo bi ga tako postaviti, pa se onda to ovde izvede. Jel, ovo je način na koji se formatira jedan cookie u ovako nešto. I imamo onda znači kad postavimo sve to imamo ovaj naš response i standardno jel buffer string od buffera se parsira u JSON i vraća kao rezultat. Ovo je ono što se događa, da kažemo, ispod vode. I ajde sada da vidimo nešto. Da, kad uradimo login, daj fetch sve i dumpuj onda kao JSON sa dva space identa. To je cela priča ovog programa. E, ali želim da skrenem pažnju na par stvari. Prvo što je čudno, da se ovo zove cookie list. Da se zove cookie list, pošto ovako se postavlja jedan cookie, ali ajde, malo čudno. I recimo tu sam prvu grešku odmah napravio, pa da vam skrenem pažnju. Ovo očigledno ne bi trebalo tako. Rekao sam već da ovo možda može da bude mislim na ovu mapu. Ovo bi možda moglo da bude vektor. Vektor ovako ovih. Znači, možda bi moglo ovako da bude, pa kako pravimo kuki, onda ga stavljamo gde god već. Međutim, na ovaj način osiguravam da ja ako napravim neku brljotinu sa imenom, samo jedan kuki sa istim imenom će postojati, jel, ostalo ću da pregazim. Sad nije baš lepo, pošto ću neke pointere da pogubim i tako to, ali... pravit ćemo se da to nije slučaj ovde. Naravno, doći ćemo i do, ajde kažem, pravila lepog ponašanja, jel, aj počisti za sobom. Samo, za sad još nismo tu, a znamo da možemo da počistimo lepo. Čim znamo sve kukije, onda znamo i da možemo lepo da čistimo. Dobro. Sada, ajde da mi vidimo kako to izgleda kada imamo... Da, šta hoću da kažem? Ovde nema content koji je application JSON. Mislim da je content type. Jer je ovo get metod, nije post. Mislim, znamo da radimo post sada kad znamo da nabacimo cookie, znamo bilo koji endpoint da dovatimo koji god da je HTTP metod. E sad, ajde da izanaliziramo šta se ovde... Čekaj, ne tako. Ovaj output ćemo da zamislimo, jer mnogo zauzima mesto ovde. Nama treba nešto drugo. Ok, wow. Jedva stalo ekran, taman. Ok, ajde da vidimo šta se ovde događa. Kad se uključe ono verbose, jel, o kome smo pričali na ranijim predavanjima, vidimo šta se sve šalje i prima
ono što se šalje ima ovaj znak, jel kao veće manje, a ono što se prima, jel ovaj. I ima još ovih sa zvezdicom, ovaj, koji su, kako da kažem, obaveštenja. Nije ni tamo ni vamo, nego nas obaveštava nešto. Jel? Kao ovo na kraju Closing Connection. Ele, mi smo vidjeli da login napravi 5 kukija, valjda. 1, 2, 3, 4, 5. Tako je. I mi to sve dodajemo u ovaj naš request. Koji... ovo ne znam. Ali već sam ga ovdje dodao. A, ovo je sve što se šalje. Ovo su svi kuki koji se šalju. Nisam dobro vidio. Ok, dobro. Ovo su headeri, jel? Host koji hoću je ovo. Ovo su kuki koje sam ovdje gore postavio, jel? I ovo je jako bitno. Neki put REST API ume da vam odgovori u, na primjer, XML-u. Ili ume da odgovori u više formata. I onda ste sigurni da dobijate JSON ukoliko ste mu vi ovo prosledili. Svakako, ako zna da priča JSON, jel, i ovo mu prosledite, onda sigurno vam vraća JSON. Ali to je slučaj za ovaj naš primer. Hoću da kažem, sa nekim API-ima morate paziti, jer ovo ako fali, mislim, dobit ćete string koji ne očekujete. E sada, šta se ovdje vidimo, da ovaj add cookie, ovo je, kad dodam neki cookie, to je curl.pp sam javlja šta je to on na kraju dodao, ukoliko je onaj verbos uključen. Pa vidimo da je za koji je domen i koja je putanja. E sad, vidimo da mi ovdje postavljamo ta dva, jel, domen i putanju. I ono što bi sada želeo da vam skrenem pažnju je da ovaj domen nije bio dobar ranije. Da vidim. Tako je. Nije bio dobar zato što neki put bi se na početku domena javilo ovo taraba http only. I onda vam domen ne bi baš bio sjajan, ali sad ću objasniti šta to u stvari znači. HTTP only je, pa za browser je u suštini. Vi kada ovako C++-om programirate, ovo i nema smisla. Tako da samo da dam konteksta šta ovo znači. Kada je HTTP only, onda znači da JavaScript uopšte ne zna da taj cookie postoji. Backend napravi ga kao HTTP only cookie i onda ga pošalje browseru i browser kaže, nema problema, znam ja ovo, slaću ja taj tebi cookie kad si ti meni rekao. To kad si rekao je ova put,
putanja je bitna. Pa kao kad god putanja počinje sa ovom tvojom putanjom, slaću ja ovo, ne brini. Ali JavaScript neće znati da je on tu uopšte, ne može ni kao read only. E sad, to je nama ispadalo ovde jako čudno pošto je deo domena, pa onda gledamo u suštini ovo je deo koji treba gledati. Ako pravimo substring od ovoga, ovo se možda baš ne čita najbolje, a? Dobro. Ajde da razložimo. Šta mi ovdje stvari kažemo? Od ovog WC0, da ga... Ovo smo samo radili ranije, samo ga postavi. Sada ne radimo to, nego... Prvo provjerimo da li taj WC0 počinje sa ovo HTTP only. I to je ovo što mi ovdje kažemo. Ajde daj substring koji počinje od nultog ili prvog karaktera, što bi mi ljudi rekli, a nultog ove mašine. Daj koliko god ovo HTTP only kao string ima veličinu, toliki mi pod string daj, i ako onda stvarno u njemu piše ovo HTTP only, onda daj izbaci ga. E sad, izbaci ga je, vidimo da je čudan malo zapis. Ima samo ovo HTTP only size. Razlog zašto ima samo to je zato što ovo je prvi karakter, znači kada size dobijemo, to je neki broj, u ovom slučaju je jel, koliko, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Komada. To će biti neki broj i to je prvi karakter u ovom WC0 koji je string i do kraja ispiši. Jer mi ovdje obično treba neki ovako, jel, ovo je početak, ovo je kraj, ali ako ne damo kraj, onda kažemo od ovog karaktera do kraja, gde god da je. Jel, do kraja ovog WC0, to je substring. I time sečemo ovo HTTP only. Ovo me recimo namučilo. Ovo mi je... nije mi radilo zbog ovoga, pa čisto da skrenem i vama pažnju šta se tu događa. Šta se može sve od backenda, jel, očekivati. E, i imamo ovaj, o zanimljivih, imamo secure, pa, mislim, value je ono vrednost kukija, u ovom našem slučaju vrednost onog JWT, malo mi je smešno da kažem JWT token, pošto je T u JWT već tokena, ali dobro, JWT tokena. Šalo na stranu, on ima neku vrednost, ima očigledno neko ime. Ima, jel, ime je pod 5 ovdje i ono mora biti argument konstruktoru i ostalo postavljamo. I sad domen je ovako malo čudan. Value je ono, jel, svake cookie ima ime i vrednost. Expire je vreme koliko će ovaj cookie biti validan. On je, mislim, to nama znači kao našem programu, ali kad šaljemo, očigledno nema smisla serveru, jel, vreme isticanja cookie-a, jer on je to sad primio i to je to, bacit će ga i onako. Secure je da li je da li backend odbija da odgovori ukoliko nije HTTPS. Ovo je način da, na primjer, u developmentu ovo ne želite, ali u produkciji svakako želite. Ako nije HTTPS,
imate danas Let's Encrypt, jeftino je, jel, 0 dinara. Ako nije HTTPS, produkcija ne radi. Login ne radi na produkciju. Onda bar ne može nikakva šteta da se uradi. Ne mogu da se izmene podaci, ali može se do nekih podataka doći snifovanjem, jer nije više kriptovano, ali nijedan podatak, barem u bazi, onda ne može da se promeni, zato što cookie ne rade. To je deo ovog secure. Path je kada imate, evo vidimo mi ovdje da, opa, ja sam promenio. Da imam URL, pa na primjer ovo sve kada bi se obrisalo, ovo je putanja, ukoliko bi ovo bio cookie, naravno, ovo bi bila putanja za koju je on, da kažemo, predviđen, i onda čak ako ja napišem ovdje nešto ovako, taj cookie bi se slao i za tu putanju. Na taj način možemo da imamo različite cookie za različite putanje. Mislim, to je bila ideja, ukoliko zatreba. Jer, na primjer, mi ovdje to ne radimo, uvijek šaljemo sve cookie, šta god daje, pošalji ih i nagledaj. Ali, na primjer, vidimo da access cookie bi trebalo da šaljemo sa svakim zahtevom, ali access i refresh cookie su dva tokena koji nama backend vrati. Access je validan, slagaću vas, 15 minuta. Refresh je validan mjesec dana, tako nešto. Znači, jedan je kratko, jedan dugačko. Access treba svuda da se koristi, osim na jednom endpointu koji je za refresh. Vi kad pošaljete tamo zahtev, treba da je sa ovim refresh cookie-em ili tokenom, cookie-em koji sadrži refresh JavaScript web token. Ok, ovo je bila predugačka rečenica od ničega. Ali to bi tehnički bio naziv šta se ovdje događa. Znači, ima samo jedan endpoint koji se zove refresh, na koji se šalje taj refresh token. I on će ponovo postaviti ove tokene, ove kukije, poslaće nam ih, mi treba da ih postavimo, te kukije koje su za access i za refresh. Ne, lažem, samo za access. Tako radi ovaj backend. Malo zavisi od implementacije, mislim da se lagano standardizuje kako se taj JWT koristi, što mi je jako drago. Tako da, taj JavaScript barem postaje način komunikacije. E sad, vidimo ovdje da jedna od stvari koje sam mislio da ću da uradim je da će ovo, umjesto da bude curl kao funkcija, da će da bude neki overload operatora, da promijenimo overload, pa da onda u string stream i te stvari. Međutim, razmišljao sam o jednom, nazovimo ga arhitekturalni problem. Ovo je kako mi Ovo je kako mi želimo kada jedan cookie
pošaljemo na stream, želimo ovako da izgleda. I bilo bi nama, da kažemo, nekako zgodno kada bi postojao drugi tip streamova za curl, da nam drugačije formatira. Pa onda kao, ajde daj ovu funkciju. Ono što želim kasnije da sam ugledao meni barem logično da ako se koriste streamovi i operatori ovaj overload, da je onda ovo u mojoj glavi više predviđeno za onaj neki cout ili ovaj, možda za logovanje pa u neki string stream da ide, ali u svakom slučaju u neki kao terminal output ili log file, a da ove kompleksnije strukture, samo ovaj cookie list je kompleksna struktura, verovatno neka klasa, pa još vektor toga, ovaj, da je zgodnije u ovim specifičnim funkcijama dati. E sad, možete da zamislite da postoji više ovih metoda, jel, pošto je jedan, evo sad na primjer user smo gledali, pa jedan user ima fetch all, fetch, create, edit, delete, što se kada pogledamo HTTP metode, ovo je get list, create na list, u stvari ne, šta sam rekao, fetch all, fetch, ok, ovo je get na listi, ovo je get na specifičnom ID-u, create je post, edit je patch metod i delete je delete. Kada menjate ove HTTP metode, jel tako implementirate različite ove API-e, i ono što bi bilo recimo neuporedivo korisnije, kako je to na primjer frontend odradio, je da postoji nešto što znam da uradi ove HTTP metode, kojih zapravo imamo 4 zato što se get ponavlja. Jel, daj mi listu, daj mi jedan specifičan. Koji znam da uradi to na nekim URL-ovima koje mu zadamo i vrati nam podatke. U našem slučaju podatak znači ovaj JSON kao klasa. I da iza imamo nešto što predstavlja našeg, na primjer, evo ovdje rečeno usera kao kako se zove, kao klase. To je malo dugačko za sad da implementiramo, ali hoću da kažem da je kada radite sa ovako nečim da imate klase, objekte, mape, vektore, šta li već, koje najlepše opisuju ono s čim vi treba da radite, i ako treba dodatnih funkcija na JSON koji predstavlja usera, najverovatnije je klasa što vam treba. Klasa koja bi uzela taj JSON i napravila objekat ove klase user. Jel? To je nešto što nećemo raditi, oduzima malo vremena, ali ukoliko imate projekat kojem je to cilj, onda i takako implementirate takve stvari. Jer, na primjer, user ima vezu ka nekim grupama, pa vi to treba da predstavite. JSON je ok za predstavljanje toga, ali može da se učita u nešto što je možda fleksibilnije vama za rad kao programeru. Pa ako treba s tim modelom da radite često, ako je fleksibilnije, onda dođe do izražaja. Ako je ovako
ovi programčići koji su skoro udri pa beži, jel, login, daj mi listu, tresni na terminal, nema baš puno smisla tako nešto raditi. E dobro, ovime sam... Aha, verbose, dobro. Ajde sada da vidimo, evo, sve na ekranu odjednom. Kako to izgleda na kraju. Šta se ovdje dogodilo? Zašto imamo samo podatke, a kad stisnem Q, jel, nestalo je? A imamo ovdje ovako. Imamo verbose i ovo u lesu bi očekivao čovjek. Razlog je što ako sam ja u pravu, a kada jesam. Ok, šta ovo znači? Postoje dva outputa. STD out i STD error. Jel, standard error i standard output, u stvari obratno, ali dobro. I postoji jedan input koji je, jel, input. Input 2 je za erore, output 2 je za erore, a output 1 je za onaj standardni output. I ovime vam kažemo, ajde ti sad ovaj output 2 redirektuj u output 1 i onda, pošto les navatava sam ovaj standard output, onda se dobio ovako ceo ovaj output. Ovo prvo do ovde nam je verbose, što bi rekli, i ovo je podatak koji smo mi dobili od backenda. Toliko za večeras. Nadam se da je ovo malo oko C++-a, curpepea i resta da se lagano sleže, čemu služi i kako se koristi, jel? Ali možete zamisliti, na primjer, da ne dobijete podatke sa ovako nekog pojednostavljenog endpointa, nego zamislite, evo, šta je sad aktualno, jel, korona, naravno, da imate neki API sa koga dobijete podatke o trenutnom stanju korone, pa onda nešto u C++-u radite. Možda neku piticu crtate, možda nešto, jel? Ali jel, ovo može biti neki endpoint, neki API koji je mnogo bitniji nego pojednostavljen koji mi koristimo ovdje. U svakom slučaju, hvala vam na pažnji, vidimo se sljedeće nedelje i sa srećom sa C++-om.